veče, dobrodošli. Ovo je emisija Do detalja u kojoj ćemo nastojati da vam predstavljamo one umetnike koji imaju nešto novo, vredno, aktuelno na našoj umetničkoj i kulturnoj sceni uopšte. U tome će nam pomagati i kritičari koji su stručni za određenu umetnost ili oblast. Vaš i moj prvi gost, Boris Miljković. Ajmo da sednemo da radimo. Deset, ne vrano. Borise, dobrodošli. Hvala. U vašim serijama Put u budućnost, umetnost pobune, koja je naša kuća emitovala, vi ste se potpisivali kao poznavalac prilika. I to nekako zgodno dođe s obzirom na to da ste radili do sada u svojoj karijeri veoma različite stvari i tako planirate i da nastavite. Šta znači to poznavalac prilika? Malo se šalite sa gledaocima ili to podrazumeva mnogo stvari? Verovatno se malo šalim sa gledalcima. Meni je to poznavalac prilika, taj, kako da kažem, opis došao iz, kao kažem, svog detinjstva kad sam sa ocem čitao politiku. I onda smo zajedno čitali određene komentare i tako je koje ja nisam apsolutno razumevao. I uvek u svakom tih komentara postoji izvesni poznavalac prilika u Vašingtonu ili poznavalac prilika u Moskvi i tako dalje. Sam se pitao kakav je to tip, taj poznavalac prilika i koja je u stvari njegova profesija. I kasnije kad sam porastao, shvatio sam da poznavalac prilika je neko ko u stvari ni o čemu ne zna sasvim, a o puno raznih stvari zna puno. Tako da kad se to nekako sabere na gomilu, ispadne da poznaje tu stvar oko koje priča. I sa mnom se desilo da u životu, evo, takvom kakav živim, da izgleda da znam puno kolateralnih stvari oko nečeg što je jako važno, a to jako važno izgleda da još uvijek nekako nisam izučio, ali mi se čini da to obilje poznavanja prilika oko te važne stvari može da da određeni kvalitet, ako ne suštinski, a onda bar kvalitet koji će gledaoce zainteresovati za tu suštinsku stvar. Tako da, pomešano i sa nekom, kako kažem, autoironijom i sa nekom zaista nemogućnosti da dospemo do same suštine stvari, jer je to, kako bih rekao, u opisu svakog od nas, postavljam i tu svoju ulogu takvog jednog voditelja u tim malim esejima koje, evo, stvarno već nekoliko godina pravim ovde. I povod našoj priči je vaša nova serija Kreativne industrije. Prvo, da li će se ona tako zvati ili ćete opet imati neki malo prenesenog značenja naslov serije? Ona će se zvati po svojoj prilici tako, ali će svaka epizoda imati svoj, kako da kažem, lični pečat. Ja sam krenuo od pojma kreativnih industrija ili kulturnih industrija, ako hoćete, jer je on nekoliko zadnjih godina počeo da se nosi u našoj zemlji, zahvaljujući promociji i Savetu za kulturnu industriju i zahvaljujući, čini mi se, nagloj ekspanziji i te industrija raznih, pa je taj pojam tako, kako kažem, ušao u naš svakodnevni jezik kao, hajmo reći, nešto naročito. Mislim, sad ja, ironičan prema sebi, tako sam nekako i prema tim kulturnim industrijama kao paketu pojmova, na neki određen način imam otklon, ali svejedno mislim da je i nama kao televiziji i gledaocima, kao gledaocima televizije, potrebno da saznaju šta bi sve to u stvari bilo i da li mi od saznavanja suštine tog pojma možemo očekivati nekakav boljitak. Dakle, od mene koji se realno ne bavim, kao što smo rekli, suštinom,
tih pojmova ćete dobiti jedan likovno, čini mi se, zanimljiv aspekt te cele stvari i neku diskusiju o zaista stotinama profesija koji se nekako kriju ispod tog plašta kreativnih industrija. Ja sam već videla, uskoro će videti i gledaoci, fragment iz jedne od epizoda koja je snimljena na Islandu, ako se ne varam. Gde ste sve putovali i šta ste, koje sve vrste poslova, to jest umnožavanje umetničkih dela, ste snimili i o njima pripovedate? Da, delimično sam nešto snimio, sam na raznim lokacijama. Ovo sa Islanda mi se učinilo, kako je bilo se svim zgodno, govoriti o stvaranju iz jedne scenografije koja izgleda kao naša planeta Zemlja u stvaranju. Dakle, svim svojim, kako da kažem, osobinama vatre, vode, tih prapočetaka, leda, ognja, vazduha itd. I opet u jednom, čini mi se, gledanju sa strane na te stvari smo pokušali da kreiramo i sliku same naracije u maniru, kako da kažem, jednog optimalnog praiskonskog stvaranja. To bi naravno trebalo da izgleda na neki određen način smešno, a na neki drugi, kako da kažem, veliko. Kao da se nalazimo u samom centru stvaranja. Da li umetnik može da izgubi sebe ako se bavi kreativnim industrijama? Problem sa umetnikom je takav da umetnik ne može nikad sebe da izgubi. Kao što mislim da i mi, evo, i vi i ja ne možemo sebe da izgubimo koliko god temeljno sami sebi radimo u glavi, da je ta, kako da kažem, taj kvantum nečeg, nekakvog talenta ili nekog posebnog viđenja stvari nama dat i da se mi, trudeći se da ga ruiniramo, to dostižemo samo do pola, mislim, jedan priličan. E sad, to što ostane od nas stvara zadovoljnike ili nezadovoljnike, kako da kažemo. Od nas stvara revolucionare koji su u pobuni da se to što neko hoće da uzme od nas na neki način sačuva ili stvara, kako da kažem, režimske umetnike koji će taj deo svog posmatranja razmeniti za svoje svakodnevne blagodeti. E sad, u tom putu, mislim, u takvoj jednoj priči se naravno i krije čitav pojam kreativnih industrija. On je, ako hoćete malo da vas gnjavim, verovatno negde potiče, suštinski negde potiče od same praistorije kada je umetnik bio samo čovek koji je imao tu jednu malu zanatsku sposobnost da to na tom zidu naslika, mislim, jedan talenat ka vrađbini, jedan talenat ka prizivanju nečeg onostranog, pa onda se to kasnije razvijelo, pretpostavljam, i kroz razne ikonopisačke škole u srednjem veku, kroz velike radionice velikih majstora u renesansi i kasnije sve idući na ovde, da bi došli, recimo, do majstorskih radionica, na primjer, jednog Murakamija ili, ako hoćete, do jednog preduzeća ili škole koje ima Marina Abramović ili jednog ateljeja, Jeffa Koonsa, gde odista veliki broj mladih ljudi radi i pridonosi utisku radionice, elem nečeg što se stvara teškim radom i teškom mukom, što u stvari jeste definicija industrije. Ajmo sada da pogledamo zajedno sa gledalcima insert iz serije Kreativne industrije, dakle, ekskluzivno u emisiji Do detalja. Najzanimljivijih, ali verovatno ujedno i najzagonetnijih oblasti delovanja ove naše rase. U samom nazivu krije se puno objašnjenja. To je, dakle, jedan poseban zanat, jedno posebno umeće koje nije baš darovano svakome i zbog toga se i sami umetnici, a i mi koji umetnost gledamo, osjećamo na neki određen način privilegovani. Također, razmatrat ćemo i tu priču kako se od umetnosti načinila
načinio paket kreativnih industrija i ispitivat ćemo ideju zagovornika te ideje kako se pažljivim i pametnim proučavanjem te čitave stvari može povećati naša ukupna dobit. Bio je to insert iz serije Borisa Miljkovića Kreativne industrije koji uskoro ima premijeru na televiziji Srbije, a nama se ovde u studiju 3 RTS-a pridružila Snežana Ristić, kritičar, specijalizovana za arhitekturu, umetničku fotografiju i dizajn. I evo tog linka sa... Evo ti poznavaoce prilika. Poznavaoce prilika sa onim što radi naš gost Boris Miljković. Snežana, dobrodošla i odmah prvo pitanje. Ti serijali Borisovi, Put u budućnost, Umetnost buke, evo sada Kreativne industrije, su neka vrsta eseja. Kako se tebi čini taj pristup? Šta misliš da je dobro u tom pristupu? Pa ono što se meni sviđa kod Bote od početka, to je što on priča priču. I on tu priču priča kao da priča deci. Znači, jednostavnim jezikom malo komplikuje da bi bilo zanimljivo, malo dodaje. Nikada ta priča nije baš to potpuno realna. Uvek ima nekakve fantazije. A ta fantazija u stvari doprinosi tome da to bude zanimljivo. I od onih prvih stvari koje je radio na televiziji 80. godina pa do sada, on ostaje veran tome, uvek malo menja stvari. Menja medije, piše knjige, uči nas kako da kuvamo, govori o muzici, napravi televizijski film, dovede Marinu Abramović, ali negde uvek je to neko ko nam priča priče. Englezi imaju reč koja se meni jako sviđa, to je storyteller ili pripovedač. I jedna i druga reč znači isto, ali možda kada bismo ih bukvalno preveli drugačije, imaju neko drugačije značenje. Znači, on priča priču ili priča priču o tome kako neko njemu priča priču. I tu se sada mi ulazimo u nekoliko nivoa. Shvataš da je tu jedna velika fantazija, na neki način i bajka, a opet vrlo realna priča o nekim realnim ljudima, o realnim problemima, o realnim nesrećama, o realnim tragedijama ili komedijama. Borise, s obzirom na to da je ono što vi radite raznorodno, znači radite različite stvari, od televizijskih emisija preko reklama, vizuelnih rešenja, na primjer za ono što mi emitujemo, vi ste godinama kreativni direktor RTS-a, teško je to kritikovati. I sad, odnosno analizirati, jel? Čovek mora, koji je kritičar, da ima razna znanja. Kakav je vaš stav o kritičarima generalno i da li vam je važno šta oni kažu ili napišu o onome što ste radili? Ozbiljno govoreći, mislim da je kritičar jedan od najvažnijih ljudi u tom, kako da kažem, procesu prikazivanja onog što mi radimo. I jako mi je žao što, kako ovo vreme ide, ta teritorija kritike u ovoj zemlji potpuno devastirana. Vi imate ljude koji prikazuju knjige, filmove, pozorišne predstave, arhitekturu i tako dalje, ali jako mali broj ljudi koji ukazuje na to šta tu ne valja ili šta tu valja ili u kom bi to možda smeru moglo da se razvije ili i tako dalje. I nedostatak toga prouzrokuje jednu, kako da kažem, jednu bezidejnu teritoriju. Čini mi se da je svojevremeno kritika na određen način usmeravala i crtala neki put sa vrlo visokom svesti gde idemo. Snežana opisuje to što ja radim kao pričanje priče. Jer to u stvari jeste pričanje priče i ja to tako vidim. Ja bi bio ja i to mi daje, ako već govorimo o nekom ličnom utisku, to meni daje nade da to što radim nije loše i da možda u tom smeru bi trebalo nekako i dalje da se ode. I tu mislim da je kritika važna, ta kritika koja će naći tu ključnu reč, taj kako kažem, ključnu gurku. Kao što je Snežana u ovom slučaju uradila. Ali Snežanu ćemo sada da iskoristimo za nešto, čini mi se, još važnije.
to jest njeno poznavanje onoga što vi radite. Snežana, u svemu što je Boris do sada radio, a zaista je radio najrazličitije moguće stvari, šta ti najviše ceniš i zašto? Pa, ja najviše volim jedan njegov rani rad. To je televizijski film. I to televizijski film se zove tako, Šumanović, komedija umetnika. Jer tu mi se čini da se negde sažima sve ono čime se do sada bavio i bavi Boris Miljković. A tada kad je imao 30 godina i kad je snimio ovaj televizijski film, kad je bio u stvari klinac, nije sam snimio, snimili ste vas dvojica. Branimir Dimitrijević, Boris i Tucko su snimili, to je tada tako bilo, 80. godine, 87. kao prilični klinci. Vrlo ozbiljnu temu o Savi Šumanoviću. Ali po scenariju Branka Vučićevića, koji je tada imao pa negde 20 godina, otprilike stariji, znači 50 godina. Znači, neko ko je sa nekim velikim iskustvom ili mnogo, bar dvaje decenije većim iskustvom, pričao priču o Šumanoviću, jednu vrlo dirljivu, uzbudljivu, dramatičnu, tragičnu i na neki način i bajkovitu priču. I to je urađeno u televiziji Beograd. Urađeno je zato što su urednici imali hrabrosti da se odluče na to. Inače, taj scenarij je napisan 82. Trebalo je 5 godina da nađe svog reditelja. Razni su mislili da će ga raditi, ipak su ga njih dvojice radili. Urađeno je u studiju sa, kako oni kažu, kartonskom scenografijom. Ali tu imamo prvi, drugi plan. Imamo umjesto francuskog slovenački. Taj slovenački je pokvaren, zato što pokvaren u smislu kao ne govore ga pravilno, prelaze na srpski. Jer glumci ne znaju slovenački. Oni se trude, uhvate prvu rečenicu, pa posle ne ide. Ono što se dešava u samom filmu, ima mnogo stvari koje su bile prvi put. Znači, imali smo nage žene koje prolaze u drugom ili trećem planu, jer se snima u bordelu. Imamo poznate ličnosti koji su u ulozi glumca. Ti poznate ličnosti su za nas sada Raša Todosijević. On je tada bio slikar u Usponu. Pa imamo Stanislava Šapera koji je učak u nekoliko uloga. Pa imamo Toma Gotovca. Pa mislim da se pojavio Igor Vidmar, Mađeli. A s druge strane, ono što ne mogu da, recimo, dočaraju, sad Pariz, oni uzmu film iz te epohe, uzmu ekspresionistički film. Znači, tu imamo mešavinu jako mnogo medija, jako mnogo stvari i negde od, kako da kažem, bordela, od Francuske koja je nekako dekadentna, mi dolazimo do tragedije 1942. od života koji pršti energijom, gde vi ne znate kuda ide sam Šumanović, da li on želi da bude ovo, da li mu se sviđa neko koji je suprotnog ili neko koji je njegovog pola. Vi to ne znate, ali vidite da se u njemu razne stvari mešaju, da on nekako vri od neke energije, od svega onoga što je na kraju krajeva i njegova bolest koja će se pojaviti. Znači, svega tu ima, ništa vam nije nacrtano da bude neprijetno. I negde u toj priči je, meni se čini, priča svakog umetnika koja može da se zove komedijom, u stvari je velika tragedija. Snežana, Boris je načisto pocrvenao, znači idemo, gledamo insert iz filma Šumanović, komedija umetnika. Došao sam da se predam. Ubio sam njegovo veličanstvo kralja u Marseju. Zaboga, gospodine Šumanoviću. Ovo je dan nacionalne žalosti i svi nose crne maramice. Mora da vlada red i mir. A vi? Hoćete da se igrate ruskih romana? Vaše priznanje je neukusno. Niko! Oprosti. Neću izdati našu tajnu. Ćutaću kao grob. Nemoj da me kazniš za izdaju. Bio je to insert iz filma Branimira Dimitrijevića i Borisa Miljkovića, Sava Šumanović, komedija umetnika. Borise, i ovaj film i film Ruska umetnička avangarda, koje ste radili sa Branimirom Dimitrijevićem, su postali deo stalne kolekcije Muzeja savremene umetnosti u Beogradu.
Ima li veće komplimenta za vizualnog umetnika? Pa, dobro, da, to je kompliment, ali na neki određen način da čovjek ne misli da radi dobro i da će to što uradi biti dobro, ne bi se ni prihvatao posla. Tako da, okej, ako je to neki rezultat, dobro je da je tako. Jedino što nije dobro, što je proizvodnja Šumanovića koincidirala sa raspadom jednog sistema u kom smo živjeli i ta praksa proizvodnje dugometražnih videa, uslovno rečeno, televizijski film je prosto sa Šumanovićem na neki određen način nestala. Boris, evo, pred nama su dve vaše knjige. Roman koji ste najnoviji objavili, Jugosloveni, i Kuvar, koji u stvari nije kuvar u tradicionalnom smislu reči. Objavili ste još dva romana, tri knjige priča. Šta je to što književnost može više? Šta je vas privuklo nego vizuelne umetnosti kojima se po defaultu bavite? Književnost je, čini mi se, i to ću reći, pretpostavljam i oni koji se time zaista ozbiljno bave, za razliku od mene, poznavaoca prilika, jednaka životu, kao što je jezik jednak našem najkomplikovanijem i najegzaktnijem biću, ako hoćete, tako taj jezik odštampan i kao alat i kao materijal kojim se stvara određena priča, nešto najdragocenije što možemo da proizvedemo. Ja se, evo, kažem, nekoliko puta usuđujem da gostujem na toj teritoriji jer mi je, čini mi se, slika i način pripovedanja zvukom i slikom možda negde bliži, na to sam se naučio, ali onda kad nemam prilike da se time bavim jer je to relativno zahtevno što se samog materijala tiče i tako dalje, onda mogu da malo, kažem, eto, gostujem na toj teritoriji. I čini mi se da što sam stariji, to su mi ti izleti na neki određen način draži, jer je, pretpostavljam, čoveku milije da bude sam sa sobom kako vreme ide. Ovo čime se mi bavimo, televizija, film, video, pretvaranje muzike iz ovog u ono, mislim, i tako je, to je jedan javni posao, kako da kažem, jedan posao koji traži ekipe, koji traži puno saradnika, koji traži puno umetnika, najrazličitijih porekala i tako dalje. Moramo da jedno potpitanje, oprostite što vas prekidam. Kako motivišete ljude za timski rad? Kada sprovodite neku ideju svoju, kako motivišete ljude koji su u timu? Pa ja imam talenta za tu stvar. Mislim, naprosto, kako da kažem, čini mi se da umem da kažem na čemu treba da plovimo i čini mi se da umem da uzmem taj prvi par vesala i da krenem i onda ljudi neko po prirodi stvari zapnu i sa svoje strane i tako dalje. To nije idealno svaki put, ali to recimo da umem da napravim. To vam je kao neka vrsta pilotaže. To je kad sam svog oca pitao, koji je bio pilot u njegove starosti, šta bi volao da radi da nije pilot, da nije bio pilot, čega bi on mi rekao tada da bi volao da vozi Formulu 1. I meni je to bilo veoma smešno kao mladom čovjeku, moj otac sada ima 70 godina. Ja mi je to objasnio, kao, znaš, ja, kao, znaš, kad ideš jako brzo, onda se taj put koji voziš suzi. I to ti onda izgleda kao kalem konca sa koncem, a evo ja mislim da to mogu da vozim. Povratak kući, Marina Abramović. Napravili ste i seriju posle. Šta je vas najviše dirnulo u Marininom povratku u Beograd? Dve stvari su ostavili na mene utisak. To je Marinina neglumljeni strah. S jedne strane, a sa druge strane njena također neglumljena veličina u toj stvari. Kada smo pravili posljednju scenu tog filma, to je bio, mi smo to unutar ekipe zvali Woodstock, to je tako predavanje i tako dalje, onda
sam ja rekao da je bilo zgodno da se to napravi i da to bude tako. Ona je rekla da bi volala završi posto u Beogradu u nekom obraćanju mladim ljudima i tako dalje. I uglavnom sad da ne dužim, kad sam ja rekao pa tu mora da bude više hiljada ljudi da bi to bilo, ona se nasmeje i rekla pa naravno biće više hiljada ljudi. I bilo je. I zaista je bilo. I to je Marina, taj s jedne strane to, a s druge strane je zaista veliki strah kako će njeni prijatelji iz mladosti, njeni poznanje, komšije, njeni i tako dalje, reagovati na sveukupnost tog pokazanog njenog života, ako hoćete, tih 50 godina koje smo mogli da vidimo u muzeju. Zašto je važno pomeriti granice u poslu u kojim se čovek bavi, koji god je posao? Pogotovo naš ovakav, u mediju. Zato što je vrlo jednostavno, zato što je nepomeranje granica dosadno. Mislim, stalno tapkate na istoj teritoriji, posle određenog vremena tu teritoriju toliko dobro upoznate da vam je u sljedećem koraku levo ili desno ona dosadna. I uvijek je zabavno napraviti taj iskorak, taj korak napred, pa sad on se može završiti na ovaj ili na ovaj način, ali čini mi se da to istraživanje dokle se može je nekako u našoj prirodi, mislim, i tako dalje, i da je ono ugrađeno u tu, kako da kažem, u suštinsku motoriku ili suštinsku bit napretka. I sem što ćete biti potpisani imenom, prezimenom, profesijom, bit ćete i na odjevnoj špici, zato što ste video ekipe koja je osmislila ovu emisiju. Napravili ste našu lepu špicu koju su gledalci već videli, iz čega su kolege dalje razvile ovu scenografiju iza nas. Borise, hvala. I na tome i na razgovoru. Hvala, hvala i vama i jako je lepo da evo imamo novu emisiju. Poštovani gledalci, bila je to emisija Do detalja. Cija se. Ko su se? Slučaj Milić. Cija se. Nemojte tako. Žena si u mraku, si je kao torč son, si je kao baklje u tanki. Neki kadar iza leđa, ali možete. Aha, da ja slušam. Da ja slušam. Šta hoćete od mene? Dobro, okej, važi. Nemojte botu nikako da izgubite, molim vas.